Ako si roditelj i svaki dan čitaš kako da ne pogrešiš u roditeljstvo, onda je ovo pravo mesto za tebe. Ovde se čuvaju deca od 6 do 21 svaki dan. Za to vreme oni prođu kompletan pedagoški program u mešovitoj grupi pa nauče da se snalaze sa svim uzrastima, što im kasnije bude super za odnose u školi i dalje. Naš program se sastoji iz svega onoga što je deci potrebno do 7. godine. Sportić sa loptom ima za cilj da ne budu smotani sa loptom. Tu nauče da loptu šutnu, bace, uhvate, ubace u koš, go, pogode i izbegnu je. Boks. Uzimajući u obzir da je deci većinski deo mašte neka borba, ovde se to koristi da kroz nju oni vežbaju i jačaju. U likovnoj školici razvijaju kreativnost, vežbaju finu motoriku i nauče da čovek može da se nacrta lepše od čičagliše. Muzičku školicu u kojoj pevaju, sviraju, plešu i poznaju se sa instrumentima. Sve to sa njima rade neki stručni ljudi i ako vaše dete ima nekog posebnog talenta, znaće da prepoznaju i usmere ga gde treba. Naš tim ima 120 godina iskustva u radu sa decom i izveli smo na uspešan put mnoge sjajne ljude. Upisivanjem deteta u Kids Planet daješ sebi vremena do škole da nađeš šta je idealno za njega. To ti je jako dobro da postupiš ispravno, budeš dobar roditelj, a sam ne poludiš. Ima samo jednu manu, ima mesta samo za 40 dece, pa ako tvoja ne upadne, morat će na listu čekanja. Zakaži razgovor.